Ovo je četvrti put kako bend Norman Baker iz Velike Britanije nastupa u Srbiji. Prošle godine bend je izdao novi studijski album We See Us Later, koji uveliko promovišu na turneji širom Srbije, a jedna od stanica bila je i Jagodina. Na pitanje šta je to zbog čega se stalno vraćaju u Srbiju, frontman benda je odgovorio sledeće. Well, they're very enthusiastic when we first came. Publika je bila veoma entuzijastična kada smo došli ovde prvi put. Bili smo jako iznenađeni što znaju toliko o nama. Volimo da idemo u mesta gde nas ljudi ne znaju toliko. Volimo da vidimo svet i drugačije ljude. Bili smo iznenađeni što je naša publika ovde znatno mlađa nego u Velikoj Britaniji. Svidela su nam se sva mesta u Srbiji gde smo svirali do sada. Koncert u Jagodinskoj gimnaziji prisustvovao veliki broj poštovalaca ovog benda. Tokom večeri nizali su se hitovi poput Tough on Me, Tough on You, Talk to Me i Option on You Baby, a publika je svako izvođenje pozdravila burnim aplauzom. Kao predgrupa bendu nastupio je pevač iz Jagodine Veljko Milanović.